Glava 22. I reče David: Ovo je kuća Gospoda Boga i ovo je oltar za žrtvu paljenicu Izraelu. I zapovjedi David da se skupe inostranci koji bijahu u zemlji Izraelovoj i odredi kamenare da tešu kamen da se gradi dom Božji. I gvožđe mnogo zakline na krila vratima i na sastavke pripravi David i mjedi mnogo bez mjere. I drva cedrovih bez broja, jer dovožahu Sidonci i Tirci mnogo drva cedrovih Davidu. Jer David govoraše: Salamun je sin moj, dijete mlado, a dom koji treba zidati Gospodu treba da bude vrlo velik za slavu i diku po svim zemljama. Zato ću mu pripraviti što treba. I pripravi David mnoštvo prije smrti svoje. Potom dozva sina svojega Salamuna i zapovjedi mu da sazida dom Gospodu Bogu Izraelovu. I reče David Salamunu: Sine, bio sam naumio da sazidam dom imenu Gospoda Boga svojega. Ali mi dođe riječ Gospodnja govoreći: Mnogo si krvi prolio i velike si ratove vodio. Nećeš ti sazidati doma imenu mojemu, jer si mnogo krvi prolio na zemlju predamnom. Evo, rodit će ti se sin. On će biti miran čovjek i smirit ću ga od svih neprijatelja njegovih unaokolo. Zato će mu ime biti Salamun i mir i pokoj daću Izraelu za njegova vremena. On će sazidati dom imenu mojemu i on će mi biti sin, a ja njemu otac i utvrdit ću prijesto carstva njegova nad Izraelom do vijeka. Zato, sine, Gospod će biti s tobom i bit ćeš srećan, te ćeš sazidati dom Gospoda Boga svojega, kao što je govorio zate. Samo da ti da Gospod razum i mudrost kad te postavi nad Izraelom, da držiš zakon Gospoda Boga svojega. Tada ćeš biti srećan ako uzdržiš i ustvoriš uredbe i zakone koje je zapovjedio Gospod preko Mojsija Izraelu. Budi slobodan i hrabar, ne boj se i ne plaši se. I evo, u nevolji svojoj pripravio sam za dom Gospodnji 100.000 talanata zlata i 1.000 talanata srebra, a mjedi i gvožđa bez mjere, jer ga ima mnogo. Također i drva i kamena pripravio sam, a ti dodaj još. A imaš i posljednika mnogo, kamenara i zidara i drvodjelja i svakojakih ljudi vještih svakom poslu. Ima zlata, srebra i mjedi i gvožđa bez mjere. Idi dakle i radi i Gospod će biti s tobom. Potom zapovjedi David svim knezovima Izraelovim da pomažu Salamunu sinu njegovu. Nije li s vama Gospod Bog vaš koji vam je dao mir od svuda? Jer je dao u ruke moje stanovnike ove zemlje i zemlja je pokorena Gospodu i narodu njegovu. Sada dakle upravite srce svoje i dušu svoju da tražite Gospoda Boga svojega. Nastanite i zidajte svetinju Gospodu Bogu da unesete kovčeg zavjeta Gospodnjega i sveto posuđe Božje u dom koji će se sazidati imenu Gospodnjem.